ajmo od novosti. Evo, ajde. Da, čekaj sad ti, ovako, od ona već ti. Pa kakve veze ima, ko da ja to ne znam ponoviti. Da. Šta mislim, da ja jednom ispričam i onda se ispušem i nema. Da, gotovo je, to se isprazni se taj dio mozga i a nije ništa novo došlo. Da, proučavao i danas je sakupio dovoljno materijala, ja mislim, za jednu knjigu, tako?